Mešihat islamske zajednice i Centar za humanitarni rad Hajrat posebnu brigu i pažnju poklanjaju muslimanima u Novoj Varoši. Nažalost, većina ih je bez posla i primanja. Dat fokus, da kažem, pogotovo Ramazan je i ramazanska idila i da kažem sve ono što Ramazan donosi nama jeste upravo vezano, da kažem, i za ta davanja i za međusobna pomaganja kroz zekija, kroz sadaka, tulfit, kroz razne vidove sadake i tako dalje. Tako da taj dio ili taj angažman, ne samo moj, nego Centra za humanitarni rad Hajrat, je posebno dao na značaju kada je u pitanju ne samo Nova Varoš, nego i šire, ali kada je u pitanju Nova Varoš, zaista, da kažem, tako jednu izuzetnu energiju, jednu injekciju, da kažem, koja je izuzetno bitna, jer zaista Bošnjaci i muslimani u Novoj Varoši žive jako teško. Vrata vakufske kuhinje otvorena su za sve, ali Hajrat brine za svaki ostali vid pomoći, jer su ljudi na tom prostoru prinuđeni da traže. Počevši od, ne znam, krova ili krovne konstrukcije za kuće, pokrova, hoću reći crep ili bilo što drugo, zatim od nemogućnosti liječenja, od tog da treba djeci za studije ili za stipendije, počevši od tog da se treba pomoći jetimima. Evo, upravo u zadnjih nekoliko dana smo podijelili znatna sredstva nekolikim porodicama koje su baš u poziciji da me ne shvate pogrešno ili da se ne nađe uvređen što kažem, što ću reći, da ispruže ruku i da traže pomoć. Tako da u tom kontekstu smo zaista mi u islamskoj zajednici dali svoj veliki doprinos, da ne kažem maksimum sigurno, nismo, može to sigurno još bolje, ali u svakom slučaju hvala dragom Allahu dželešanu što nam je dao i tu vrstu svijesti, trezvenosti, solidarnosti. Nova Varoš je, kaže, ako se ovako nastavi, osuđena na propast. Podrške i pomoći potrebno je više nego ikad.